Evo, vidjeli smo vašu raspravu na forumu. Htjeli bi dati jedan mali doprinos tome, vezano za bong sau. Oni koji me ne znaju, ja sam Mario Biljanić, ovo je moj prijatelj Darko, 37 godina se bavim ovim Chunom i nadam se da će naše iskustvo vam također možda pomoći da bolje napredujete u vašem Chunu. Evo, kao prvo, znači, htjeli bi reći oko visine bong sau. Znači, u raspravama neki su govorili da li je bong sau se koristi kod visokih ili kod niskih ljudi. Znači, ne radi se o tome da li je neko visok ili nizak, nego se radi o tome da taj pokret je proizvod reakcije mog protivnika. Znači, ja ne mogu koristiti, znači, on je krenuo tu i ja ću sad dignuti bong sau. To je apsolutno pogrešno. Znači, bez obzira visoko i nisko. Druga stvar, bong sau se nikad ne koristi na direkt. Jer direkt je prebrz. Vi ne možete napraviti ovo stupidno. Kada je direkt, onda isključivo ide pak, biju, znači udarci koji idu direktno prema njemu. Bong sau se isključivo koristi na potisak. Znači, kada moja ruka je i, znači, prvo je moja reakcija. Znači, ja sam ti udario, onda je bong. Znači, ja ne određujem visinu bongsa, on određuje visinu bongsa. Ako sam ja udario tu, on je potisnuo, ok, ja ću napraviti tu. Ako je on spustio dole, moj bongsa je tu. Znači, ne ovisi o tome, ja ne odlučujem o tome. Znači, tome ovisi bong sau. U jednom slučaju, znači, samo se može koristiti na kroše, ali to se koristi kod izuzetno jakih osoba i kad je zamah jako velik. Znači, kada smo tu i kada je zamah velik, onda se može koristiti, ali sa drugom rukom, znači dvije ruke ili klan ili bubu. Znači, tada se koristi bong sau. Evo, toliko od nas. Nadam se da smo vam na neki način pokazali naš način i uživajte u tome. Hvala. Do sljedećeg puta.